Dobrodošli u još jedan video kanala Današnje vesti. Pred vama je video u kom ćete saznati o svim dokazima koji ne idu u korist Goranu Đoniću. Misterija otmice, a potom i ubistva tročlane porodice Đokić iz Aleksinca i dalje traje. Iako je uhapšeno 5 osoba koje se povezuju s ovim zločinom i traga se za još jednim muškarcem Despotom P, kog je takođe sa ubistvom povezao Goran Đonić na saslušanju, mozaik zločina još nije u potpunosti sklopljen. Zabunu u ceo slučaj već danima unosi sam osumnjičeni koji je na saslušanju za zločin optužio Konstantina i Kostadina Miloševića u Aleksincu, poznatije kao braća Jojkić. Iako je na saslušanju rekao da su ga oni iskoristili da nesvesno namami svog brata Gorana u atar sela Moravac, da bi im pomagao da obave nešto sa njim. Ono što je do sada poznato je da svi pronađeni dokazi sa zločinom povezuju samo Gorana Đonića. Đonićev DNK pronađen je na novcu koji je pronađen zakopan u dvorištu njegovog sina, vojnika Stefana Đonića, na granici sela Moravac i Tešice. Na ovoj lokaciji pronađen 43.000 evra. Na novčanicama je pronađen Đonićev DNK. On je međutim na saslušanju pokušao da opravda ovaj dokaz. Tvrdio da su ga nakon ubistva Đokića braća Jojkić naterali da dodirne novac kako bi na njemu ostao njegov DNK trag. Policija nakon hapšenja Đonića pronašla i pištolj iz kog je porodica Đokić ubijena. U pitanju je pištolj Gorana Đonića, za koji je na saslušanju sam rekao da ga je kobne noći imao sa sobom. Međutim, on je tvrdio da su mu baš Jojkići tražili da ga ponese kada su išli da se nađu sa Đokićima, koje je on namamio na sastanak, ali je tvrdio da nije znao šta će mu oružje. On tvrdi da je video i čuo kad je jedan od Jojkića ubio njegovog brata, snajku i bratanicu, a da mu je nakon zločina Jojkić vratio pištolj. Naveo je da je nameravao da baci u vodu pištolj koji mu je Jojke vratio posle ubistva, ali da mu je on naredio da ga vrati na mesto gde je bio i ranije. Jojke je otvorio vrata Đokićih kola i seo na zadnje sedište. Imao je u ruci pištolj i naredio je meni da uđem u auto. Seo sam pored Jojketa iza Gorana. On je bio u sredini, a iza suvozača Gordana. Jojke je uperio pištolj u Gorana, a Gordana je počela da vrišti. Jojke joj je rekao smiri se ili ću ti prosuti mozak, a Goranu vozi pravo prema njivama. Posle nekoliko metara hoda čuo sam pucanje i okrenuo sam se. Video sam Goranovu glavu na staklu, shvatio sam da je ubijen. Želeo sam da pobegnem, ali mi noge nisu dale. Čuo sam još 3 pucnja i seo u crvena kola pozadi. Na mestu suvozača je bio drugi Jojke, prepoznao sam ga jer liči na brata, ispričao je na saslušanju Goran Đonić. Đonićev DNK pronađen na oružju koje je pronađen u njegovom domu, u pitanju je pištolj za koji nije imao dozvolu. Još jedan veoma važan trag koji sa zločinom direktno povezuje Gorana Đonića je prigušivač na pištolju koji je korišćen tokom likvidacije porodice Đokić. Kada smo ekskluzivno saznali, ovaj prigušivač napravio jedan majstor po Đonićevoj porudžbini. Majstor se policiji sam prijavio kad je video vest da je Đonić uhapšen i rekao je da mu je Goran napravu tražio pre nekih meseci i po dana, ali da mu je rekao da je u pitanju deo za poljoprivrednu mašinu. Dao mu nacrt i objasnio mu kako naprava treba da izgleda. Majstor je policiji ispričao da nije znao da je napravio prigušivač sve dok Đonić nije uhapšen, a onda je na internetu tražio da vidi šta je to za njega napravio. Policija je tokom istrage utvrdila da je Đonić kobne večeri kada je porodica Đokić presretnuta dok se vraćala iz Moravca ka Aleksincu. Bratu Goranu rekao da mu se skuter pokvario i da mu treba pomoć. Ne sluteći da upada pravo u zamku, Goran je krenuo ka svom bratu. Upravo taj žuti skuter pronađen je kod Đonića. Kako Blic saznaje, na dan kada je ubijena porodica Đokić, Goran Đonić je snimljen kako na lokalnoj pumpi u kantu sipa veću količinu goriva i odnosi je. Ovo možda ne bi bilo ništa neobično da Đokić iste večeri nisu ubijeni, a njihova tela i automobil potom zapaljeni. Goran Đonić dobro je znao da će policija prisustvovati sahrani ubijene porodice, s obzirom da je to bilo najavljeno medijima i da su svi iz istrage ukazivali na to da je ubica ili učesnik u zločinu neko ko je iz Moravca i okoline. Đonić je došao na sahranu Đokića, ali se jako jedan od najbližih članova porodice držao u zadnjim redovima, sklanjao se iza popova. S druge strane, pak tokom ispitivanja, policija je saznala da se Đonić za svo to vreme kod svoje kuće ponašao potpuno drugačije. Bio je smiren, o Đokićima nije puno pričao niti plakao i patio kada je otkriveno da su brutalno ubijeni. Da je Đonić na neki način definitivno povezan sa zločinom, policajcima je bilo jasno kada su ga ispitivali, on je više puta menjao iskaze. Kako saznajemo, Goran je više puta menjao svoj iskaz i svoje ponašanje. U prvom trenutku kad je u dvorištu Stefana Đonića na pitanje da li su njegovi sinovi sposobni da počine taj zločin, Đonić je ladno rekao da možda i jesu i policajci su tada ostali šokirani da je Đonić ladno sa zločinom povezao svoje rođene sinove. Njegovi sinovi, jedan vatrogasac, drugi vojnik, imaju alibije za kobnu noć
kada je porodica Jokić namamljena i ubijena, a alibi za sad imaju braća Jojkić, koje Džonić optužuje za izvršenje zločina. Vidjet ćemo šta će istraga na kraju otkriti. Hvala na pažnji.